Kanal Eksplozije vam prikazuje. Kada je čuo ovu rečenicu, Janjuš pobegao od Maje glavom bez obzira. Nakon svađe Maje Marinković i Lepog Miće, Marko Janjušević je izašao sa Majom u dvorište. On je pokušao da je smiri, ali kada je čuo jednu rečenicu koju je Maja izgovorila, Janjuš je prebledeo. Ja sam rekla da sam očekivala nešto žešće klipove s obzirom na pitanja, rekla je Maja, a Janjuš je počeo da besni. Ti kažeš trebaju ti klipovi. Jedva čekate da vam puštaju klipove. Ti nisi normalna ženo, šta pričaš? Hoćeš gore klipove? Pusti me, ženo, ti nisi normalna. Ti nisi normalna, ponavljao je košarkaš. Zatim je ustao i udaljio se od mesta na kojem je sedeo sa Majom i psovao usput. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.